Sve, Aleksiću, posle svega što se izdogađalo Radnički u situaciji, prijatno ili neprijatno, ali u situaciji da u svaki meč ulazi sa onim moranjem da mora se osvoje bodove i da se pogledava šta radi Dinamo. Mada šta se događa, vidjet ćemo kako će biti na kraju. Pripremate se za uvek neugodnog rivala, ekipu Hajduk Velika. Pripremamo se onako kako moramo i ono što je do nas mi ćemo svakako da uradimo. Rekao sam već više puta da na stvari na koje ne možemo da utičemo, gledamo da i ne gubimo energiju mnogo na tom, a da mnoge stvari ima koje znaju da utiču, počev od načina delegiranja, da ne pričam još već sve stvari, ali kažem, naše je da igramo bez obzira na neka ranija neprijatna iskustva baš sa utakmice protiv Hajduk Veljka. Ja za razliku od toga imam i jedno prijatno iskustvo kada sam vodio Radnički dole u onom prethodnom navratu i to je bilo lepo iskustvo. Ja se nadam da ćemo sada okrenuti pa da imamo i ovog puta lepo iskustvo. Radi se o ekipi koja se je malo konsolidovala, počela je konačno da pobeđuje kući, da ima malo bolji tim, malo iskusniji tim nego što ga je imala jesenas. Vratili su se tu neki igrači koji su u prošle sezone igrali pa napravili neku pauzu, ponovo su kod njih. Uzeli su bod na strani u prošlom kolu i to im svakako daje za pravo da se nadaju da eventualnom pobedom protiv Radničkog mogu da zadrže realne šanse u borbi za opstanak. Naše, kažem, nije da razmišljamo o drugim ekipama, naše da razmišljamo o sebi i mislim da ćemo takvim razmišljanjem moći adekvatnu partiju da pružimo i da dođemo i do pozitivnog rezultata. S obzirom da znamo šta sve događa, kakvi se sudije delegiraju i sve ostalo, ostavit ćemo to na savesti onima koji vode ovu ligu, da vidimo mi kakva je situacija kod nas. Što je do nas bilo, mi smo kartone regulisali, najavio sam prošli put da ćemo ući možda u što planirane, što neplanirane probleme. Jedino, ne možemo da računamo na Nemanju Ivanova koji je, bit će odsutan dve nedelje zbog nekih privatnih svojih obaveza i to je jedini igrač koji neće igrati. Spasić će nastupiti još ovu utakmicu, posle toga i on odlazi, tako da su to ti problemi koji nam nikako ne trebaju ovog puta. Međutim, nemamo gde, nemamo na nijedan drugi način nego da se stegnemo, da odigramo kako treba i da eventualno zadržimo te realne šanse za borbu za vrh.